Polen. Sa nama Marija Rakić, već naša drugarica, možemo da kažemo, više godina se družimo ovde i pokazujemo razne stvari koje mi ne znamo, obični laici, ali kada je neko tehnolog za biohemiju i biotehnologiju, onda smo na pravom mestu i onda dobijemo prave informacije. E sada, kako peremo zube, odnosno čime peremo zube? Svakog dana to radimo i kupujemo razne paste za zube, a da li znamo u stvari šta kupujemo i zašto to koristimo i šta tu valja, šta ne? Biće i nekih zabluda. Mi smo bili ovako interno vrlo iznenađeni jer smo mislili kako nešto pametno radimo, pa se ispostavilo da nema veze sa životom, ali zato je Marija tu da nam objasni. Dobar dan, došla Marija. Dobar dan, Nataša. Hvala puno. Jeste, tačno si u pravu. Paste za zube ima mali milion i svi kupujemo, da li idemo na varijantu proizvođača, pa marka mi se sviđa ta, ili možda naročito deca gledaju vizuelno kako to izgleda. Naravno, neko ide i na varijantu cene, apsolutno. Tako da, ali nije sve samo u tome. Ok, treba tako gledati možda i sa te strane, ali moramo da gledamo onu našu hemijsku stranu koja je vrlo bitna. Ona je najvažnija. Ona je najvažnija, pa zato i peremo zube u stvari. I ne želimo da to radimo nečim što možda nije kvalitetno ili dobro i za naš organizam, jer svaki dan nam je to u ustima. Nije to sad nešto spoljno, garderoba ili nešto, nego unosimo u sebe. Upravo. E, dobro, da vidimo hoćemo li... Ovo je ono o čemu sam pričala. Prvo su mene ubeđivali, sad ću ti kažem, prvo su me ubeđivali u kancelariji kako je ovo živa istina. Ja sam bila u šoku, ja to prvi put čujem. A onda sam počela da kupujem paste za zube u odnosu na crticu koja se, to je boju koja se nalazi na dnu paste za zube. Pa... Molim te, evo sad objasnim. Tako je. Kao što vidimo, to napisano je crvenim slovima zabluda. O čemu se radi? Svaka pasta za zube apsolutno ima ove kvadratiće, da tako kažem, ili tračice, ove različite boje. I zapravo krenula je upravo i na internetu je krenula ta vest da svaki taj kvadratić, odnosno tračica, označava da li je pasta prirodnog porekla ili je veštačkog, zapravo hemikalije u pitanju. O čemu se radi? Znači, i onda, evo sad imamo baš i ovde, da crna označava da su samo hemikalije, da idemo... znači crvena, da su hemikalije u kombinaciji sa prirodnim sastojcima, plava da je prirodne materije sa lekovima i naravno svi su gledali da to bude zelena tračica jer je to, eto, organska pasta, odnosno organskog porekla sastojci. Ne. I ljudi ubeđeni da je to tačno i gledaju te crtice. Tako, apsolutno. Jeste, krenula je jedna jako jaka kampanja, što bi rekla. Međutim, nauka i prosto oni koji se bave time su demantovali sve to, zapravo o čemu se radi. Ovi kvadratići u stvari predstavljaju kodove, odnosno mesta gde mašina, odnosno čitač, optički čitač, treba da preseče pastu za zube na to mestu da je zavari. Znači, dokle je pasta za zube napunjena zapravo. Tako da... I slučajno neko od njih stavlja ovo ili onu boju, to do njih. Ne, apsolutno, to jesu različite boje, ali samo zato što je podloga drugačija, pa da čitač može to da pročita. Prepozna u stvari, nema veze sa ovim što smo mi mislili. Pa evo, možete da pogledate i svaka, znači, tube za puder isto imaju to. Kesice, grickalice, takođe imaju kvadratić crni, tako da možete da proverite i na tim drugim mestima da postoje isto te oznake. Ja, dok smo pripremali ovaj segment, onda si ti javila i poslala sve mailom. I mi su bili u šoku. Marija kaže da je ovo zabluda. Mi si, pa što radimo ovo već godinama? Pa, razumem. Zato si tu da nam upravo razbiješ sve te zablude i ta naša umišljenja. Internet je nekad čudo koliko dobiješ dobrih informacija. Tako je. Toliko, boga mi, pogrešnih. Ima tih fake news. Mnogo. Apsolutno lažnih vesti. E, sad, šta je ono što stvarno je sadržaj paste? Ono što treba da vodimo računa, to je o hemijskom sastavu. E, sada, opet, ovde imamo jednu lepu sliku da paste za zube prosto ne moraju da budu uvek jednolične, jednobojne, nego da se malo šarene.
žene. Ono što je najvažnije, znači imamo ovaj beli onaj deo koji u stvari predstavlja i najvažniji deo, jer tu je najviše sastojaka, abrazivnih sastojaka, sredstava koji zapravo skidaju one ove naslage, ali imamo i gelove, crvene, plave ili zelene, ove, koji u stvari u kojima se sadrži ili aroma, odnosno ove, protiv zadaha, odnosno za očuvanje desni. Ove, a naravno, zaboravim da kažem da u belom delu je fluorid, su fluoridi koji u stvari nama i štite zube od kvarenja i od uopšte prodiranja bilo kakvih toksina. Tako je, da, uvijek gledam da li piše inače na pasti fluorid, ali u suštini to je u belom delu one paste unutra. Da, tako je. A kada se nalaze, recimo, ova, da crvenu boju si rekla? Jeste, u plavoj ili zelenoj. U plavoj ili zelenoj. Se nalaze te arome i razno razni ovi protiv zadaha. Da. E sad, šta je to što pasta za zube treba da sadrži? I mora da sadrži. I svaka sigurno sadrži, tako da se ne sekirate zbog toga. Znači, to je ovaj abrazivno sredstvo, poput, recimo, jedno od abrazivnih sredstava je soda bikarbona, zatim kalcijum karbonat, magnezijum karbonat, čak možete naći u nazivu aluminijum oksid možda, tako da su to sredstva koje mogu da skinu one plak ili biofilm ili naslage, prosto na zubu, na različite načine može da se kaže. Zatim je sigurno da ćete naći na poleđini da piše glicerol, sorbitol ili bilo koja substanca koja se koristi za ovlaživanje paste, znači da se pasta ne bi sušila. Da ne bude suva. Tako je, da može lepo da se razmazuje. Dobro. Nakon toga obavezno su da se dodaju se sredstva za zgušnjavanje, sredstva za želiranje, da naprave lepu homogenu teksturu. Najčešće to budu sorbitol i tako dalje, koji je, to ćete najčešće naći na pasti za zube. Arome, raznorazne arome se dodaju koje mogu da prosto protiv zadaha i one nam ne smetaju, nisu štetne. Ne, one nisu štetne, apsolutno. Dobro. I deterđenti. Sada kad kažemo deterđenti, naravno svi će reći, wow, zašto deterđenti, šta je to? Da bi pasta penila, ona mora da ima deterđent, jer zapravo je pena ta koja skida nečistoću. Jasno. Tako da, ali pričat ćemo da šta je to od tih deterđenata koji smeju da se koriste, a koji ne, i za koju vrstu zuba. Zuba, da, dobro. Tako je. Super. Ovo su jedna poleđina paste za zube. Jedna od. Od. Da. Šta sve može da se drži. I šta sve treba, ali ima i nešto što ne treba, pa je baš dobro što stoji. Tako je. Znači, ako to je voda, to vi svi znamo. Hidratisani silicijum, koji se koristi kao abrazivno sredstvo i najčešće ćete ga vidjeti u dečjim pastama za zube. A u dečjim, aha. Tako je. Sorbitol, rekli smo, znači, za ovlaživanje paste za zube, kako bi ona ostala onako, ne bi bila suva. Hidroksietilceluloza uglavnom se koriste za zgušnjavanje, znači da se dobije, to je sintetička celuloza. Ali u redu. Ali je, tako da, nije ništa van onoga što ne sme. Obično gledajte da to, ako može da bude ksilitol, to je ili neke, da kažemo, morske trave i tako dalje, ne na prirodnoj bazi, ali ništa nije loše. Olaflor, to je ovo što sam vam pomenula, znači ima čak dole i u objašnjenju da olaflor u stvari aminfluorid, čak ima i ono što je jako važno, procenat fluorida u pasti koji sme da bude do 0,15%. Do 0,15%, a to treba da gledamo. Jeste, do 0,15% ili će pisati 1450 ppm. Dobro, ali to je isto, to znači
znači do 1500 bi trebalo da može. 1450. Baš 1450. Tako je. Dobro, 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 dobro. Znači sve ispod toga je dozvoljeno. Dobro. I zatim imamo različite arome, to su citrusi u ovom slučaju, saharin, okej, koji se dodaje kao veštački zaslađivač, ili aroma, prosto da bude onako malo sladulje. E, ali ono što je bitno, namjerno sam preskočila, to je ovaj titanijum dioksid. Dobro. To je prošle godine zdravstvena organizacija izbacila iz upotrebe. Tako da ne mogu odjednom da se to sve izbaci, jer prosto su to velike količine. I proizvedeno je već dan. Tako je. Ima se određeni rok do koga treba da se sve, ti svi proizvodi koji se drže. Međutim, da vam kažem, titanijum dioksid je zapravo boja, pigment, koji se dodaje čak i u kapsule. Znači, one kapsulice, lekovi, to je pigment titanijum dioksid. Zato je to velika... Nije lako izbaciti. Nije lako izbaciti, da, pa zato one nisu providne. Da, jasno, jasno. Znači, dobro, to ću obratim pažnju sad kad dođem kući, sve ću da pogledam titanijum dioksid što ima. Ja zaista u poslednje vreme nisam viđala paste sa titanijum dioksidom, ali eto, ako slučajno naletite na to, probajte da izbegnete ako možete. E, šta je sada ono što je štetno? Zapravo, da ne kažemo sad, kad kažemo baš štetno, to onako deluje malo i robusno, onako, prosto svi mislimo, aha, onda ne nikako. Ne, nije baš to tako. Recimo, za flor, malo pre smo pomenuli, treba da bude 1450 ppm-a ili do 0,15% fluorida. Šta to znači? Uglavnom, ljudi sada u današnjem vremenu, znači, on nam je potreban da bi očuvali zdravlje zuba, da bi očuvali desnju unutrašnjost usne duplje. Ono što je bitno, što ljudi potežu za pastama za zube bez fluorida, nisam baš sigurna koliko je to toliko pametno, ali naravno, svako bira po sebi. Bitna je količina svega onoga, znači i u životu što kada jedemo, mi moramo da vodimo računa, da unosimo koliko čega treba. Fluoridi su zabranjeni da budu u pastama za zube u određenim mestima, zemljama gde je voda puna fluorida. I to ima veze. Tako je. I onda se taj fluorid taloži, skladišti u kostima i naravno izaziva osteoporozu, utiče na rad štitne žlezde. Da. E, u tom smislu treba voditi račun. Ali naravno, onda to je naglašeno i ljudi tih područja znaju. Jasno. A inače u određenim količinama je potreban. Tako je, obavezan, da. Dobro. Paste za zube za izbeljivanje... Da, to kad piše da je za izbeljivanje. Jeste. One mogu da izbele do nekle zube, da tako kažem, ali šta je bitno? Bitno je da znamo da se u njima nalaze peroksidi. Peroksidi nisu baš toliko zdravi da se unose i lepo piše troše zubnu gleđ. Znači, neće oni da izazovu neko trovanje, da tako kažem, kako bi ljudi možda pomislili, nego izaziva propadanje zubne gleđi, na tim mestima se naprave šupljine i onda ulaze toksini i zato to nije dobro. Nije najbolje. Tako, iz tog razloga. Znači, ne kažem da je potpuno ne treba, ali prosto gledajte onda da nema tih peroksida, da prosto bude bez toga možda pasta za zube, ali bez peroksida. Bez peroksida, dobro. Jako puno ljudi danas ima osetljive zube, čak i osetljiva usna šupljina. Ono što je bitno, te paste za zube ne smiju da sadrže natrijum lauril sulfat, tako zapravo piše sodium lauril sulfat, SLS. SLS-om. Da. I šta je to što je, zašto je to bitno? Zato što, kao što se dešava i kod peroksida, i natrijum lauril sulfat prosto nagriza taj zubnu gleđ i na taj način isto se oštećuje. Ono što bi bilo dobro da se koristi ksilitol,
u kombinaciji sa nanoapatitima. Znači, prosto neko jedinjenje sa apatitima, to je najbolje zato što oni naprave blokadu između zubne gleđi i živca i na taj način mogu da prosto spreče tu osjetljivost zuba na hladno, na toplo i tako da. Jasno, dobro. E, protiv kamenca? Protiv kamenca... Vraćamo se na čuvanje flora. Tako je, jeste, mora da ima flora, ali ono što bih ja napomenula, ako već imate kamenac, obratite se stomatologu. Zaista, mislim da oni rade taj posao najbolje. Nećete naći nijednu pastu za zube koja će vam skinuti kamenac. Znači, možete ga samo da spriječite nastanak kamenca. Da se ne pojavi. Da se ne pojavi. Ali ne, ako već ima, nema šanse. Da, dobro, tako zna da li sklon da mu se taloži, da ima više kamenca, pa kad ode kod zubara, posle toga neka nastavi da koristi paste sa florom, ali neće same one u stvari. Ne, upravo tako. E, dečje paste, ovo mi je sada isto bitno. Jeste, malo pre sam rekla šta je važno kod dečjih paste, naravno i meni je to nešto što je najvažnije, a to je da ima one hidratisani siliciju. Zatim, dečje paste za zube ne smiju da sadrže flor. Ne smeju? Ne. Zašto? Zato što deca ne znaju da pljunu pastu za zube, pogotovo deca do 6 godina. Oni pola progutaju dok peru pola. Više progutaju nego što je zapravo... I onda stalno morate nekako da dodajete. U tom uzrastu je sasvim dovoljno veličina pirinča. Pasta za zube samo u veličini pirinča. Prosto da oni imaju naviku, sticanje navike, ali ne smiju imati flora. Iznad 6 do... To otprilike ide kao od 6 do 12, čini mi se. Jeste. Ja sam baš u tom uzrastu. Tako da oni smeju da imaju manje. To su neke male količine flora, prosto da zaštite, da naprave taj... Pa i mi smo u naše vrijeme su nam premazivali. Jeste, tačno. Ali samo iz tog razloga jer da ne bismo gutali. Tako je. I naravno ne smeju da peru zube s pastama za zube za odrasle. Za odrasle. Da. Tako da, jer u tim pastama za zube ima dosta flora. Flora, dobro. A o čemu da vodimo računa? Oprez, jeste crvenim slojima, ali nije baš to tako. Dobro. Jesmo već pomenuli sve to. Mari, ostane samo da operemo dobro zube. Da, naročito što nam je najvažnije isto. Četkica za zube. I mala količina paste uopšte nije potrebno da stavimo puno, nego da ih dobro operemo. Da ih dobro operemo. Hvala, Marija, mnogo. Hvala.